Hvala lepo. Jedan od prethodnih govornika me je u negativnom kontekstu uvredljivo pomenuo i nazvao izdajicom, čovekom koji je uništio državu. Ovo članu 27 se javljam. Neko koji je uništio Srbiju, ekonomiju, status, ko zna šta sve. I vi mi niste dali pravo na repliku, iako sam pomenut imenom i prezimenom. Čak je izdao jednu pogrešnu, pored svih ostalih pogrešnih informacija, i da je stranka koju ja vodim članica Saveza za Srbiju, što nije tačno. I pitao me direktno da mu objasnim šta su nama izdajicama, kako on to misli, rekli stranci koji su nas organizovali i sa ciljem da smenimo, kako se zvaše, Vučića. Evo, ja da vam dam odgovor odmah. Znači, ja sam lično razgovarao sa nekim strancima. Iz Velike Britanije sa Tonijom Blairom. Iz Amerike sa Bill Clintonom. Iz Italije sa Fratinijem. I iz Austrije sa Guze Bauerom. I ja sam rekao, kako mi da smenimo Vučića? Kaže on, ne može nikako, zato što mi njega volimo. On i njegova vlast su najbolji na svetu. Niko ne može klekne kao on. Niko ne zna da peva, a voli kao Dačić. Niko nije tako zabavan kao Vulin, posebno kad priča engleski u Kini. I ima, kaže o njegovi poslavici, pa to je savršenstvo. Pa to je savršen skup, onda su rekli nešto što ne bi ja da ponovim, jer sam lepo vaspitan, ali eto, dobili ste odgovor na pitanje šta su nama rekli stranci. Ajde sad vi nama kažete šta je vama rekao Haradinaj, šta vam je rekao Tači, šta vam je rekao Rama i šta su vam rekli svi ostali ratni zločinci sa kojima ste vi u koaliciji, ne samo na Kosovu, nego i šire.